Kao što i one osjećaju potrebu, tako i mi. Mada one u većini slučaja, znači, imaju veće potrebe. Volim ja tipove koji su oženjeni. Okej, ovako, lepo čovjek izgleda, ali to bi žene trebale da procene. Klasika više nije ni u fazonu, znači, trojka, ne bi bilo loše, momak čisto eto da dopunjava. To mu je samo pred očima, jer on ne vidi ništa sem toga. On ništa sem toga ne vidi. Da, Janu, a i da viže. To je njegova stvar. To je njegova stvar. Što zavisi da... Interesuje me njegova stvar, to je njegova stvar. Tebi interesuje njegova stvar, pošto njega interesuje tvoja stvar, da li bi mogao da mu pokaže svoju stvar? Luda kuća! Dobro večer! Luda kuća je počela, dragi prijatelji, hvala vam puno na ovom gromoglasnom aplauzu. Naša publika je večeras baš cakana, sve same lepe cakane dame, a u svakom slučaju večerašnja tema će biti jako interesantna i jako seksipilna, da je tako nazovem. Naime, putem telefonskog broja 0900-022-074 imali smo jako dosta prijava, ali smo za večeras izabrali tri naj prijave. Večeras, dragi gledaoci, ukoliko imate slabije srce, ja vam preporučujem da, jel tako, da na vaš rizik pogledate emisiju, a ukoliko imate dobro srce, onda svakako pogledajte, jer za ovo što večeras sledi trebaće vam dobra čuka. Posebno vi, dragi muškarci, spremite se, uvalite se u vaše fotelje. Ukoliko vam je žena tu, pošaljite da skuva kafu, jer večerašnja emisija će biti, boga mi, za muškarce i tekako napaljiva. Zahvaljujemo se kafe firmi koja dodeljuje svim učesnicima i svima ovde ovoj publici. Što, znači, ej, oj, mušica, neka ovde ima mušica po studiju. Ko te mušice, Bože mili, sad ne znam ni šta sam rekao. Da se zahvaljujemo, znači, kafe firmi koja dodeljuje svima vamo u publici i svim gostima i gošćama nagrade. Da idete tamo da večerate, da se najedete, da bog da se najajeli, jel, dobro je da se najedete. Ako se ne najedete, možete da padnete u nesvest, kao ja. Sada ćemo da krenemo sa našim gošćama, jer ja ne mogu da meni, znači, ono, adrenalin radi, diže se. I naravno, na improdukciji je stiglo jako puno, kao što sam rekao, prijava za temu. Volim da se skidam pred kamerama, odnosno obožavam da se skidam. Imamo, prijavili su se tri devojke koje, znači, obožavaju da se skidaju, da li pred kamerama, da li na javnom mestu, i večeras su naravno spremne da sve to podele sa vama. Dakle, kao što sam rekao, večerašnja tema u Ludoj kući, obožavam da se skidam. Tri ekstra cice, tri ekstra devojke. Da li ste spremni? Pa ako jeste, pozdravite moju prvu gošću. Zove se, kratko i jasno, Nevena. Ćao, deki. Ljubim sise, jednu ruke i... I drugu. I drugu. Mogu ja ovde odmah na početak, od tebe? Možeš do mene. Možeš da budeš bliže. Ako ja padnem u nesvest, sedi tu. Ne daj Bože, ako ja padnem u nesvest, da možeš da mi daš veštačko disanje. Tome sam ekspert. U veštačkom disanju? Da. Koliko često daješ veštačko disanje? Pa nekoliko puta dnevno. Nekoliko puta dnevno? Pa ti nije to mnogo? Ma nije, kako. Pa čekaj... To je čak i malo. Pa koliko to treba tebi dnevno da se desi da bi se ti zadovoljila? Pa minimum 15 puta. 15 puta sa istim ili sa različitim? Isti. Pa gde... Za početak. Pa gde možeš 15, jedan i 15 puta? Pa ti hoćeš... Pa to je nimfomanija, ti hoćeš da ubiješ muškarca. Hoćeš da kažeš da sam ja nimfomanka? Pa ja te pitam da li si. Pa onako. I tamo i vamo. I tamo i vamo, a? Šta tebe pali, pošto si rekla da želiš muškarca koji 15 puta, znači, može, da li u Srbiji uopšte postoji muškarac koji može dnevno 15 puta da te zadovolji i da mu ti daš veštačko disanje? Kako ne postoji? Pa ja imam jednog takvog. Šta on radi? 15 puta. Mislim, sve. 15 puta dnevno? Mislim,
ti njemu radiš ili on tebi? Obostrano. I ti njemu i on tebi? Da. I to je za tebe cool? Jel to radite goli? Pa, kako kad, zavisi od raspoloženja i goli, i obučeni, i razna mesta i tako dalje i tako dalje. Na koje mesta? Svakako. Kaži mi, koje je najintrigantnije mesto gde si vodila ljubav sa muškarce? Nije šuma. Ove, u restoranu. Pa nisam te pitao o šuma. Ti odjedom nije šuma, niko ništa nije pitao za šumu. Čula sam dobacivanja, zato. U restoranu. U restoranu? Uh-huh. Pred gostima ili? Uh-huh. Da. Ali ne, nisu videli. Ispod stola? Nako ispod stola, da. Aha, vočarili ste se. Mislim, vođenje ljubavi. Da. A da li te to pali? Sve me pali. Sve te pali. A jel nosiš ti gaćice? Nosim. Kakve? Mislim, sada nosim. Ipak. A kakve? Je televizija. Crne. Crne? Satanske, da. Satanske? Satanske i satanske. Jel su tangirane? Naravno, samo tangi. Samo tangi. Kaži mi, večeras, znači, prijavljate se na temu volim da se skidam pred kamerama i u javnosti. Pa šta je u stvari to što tebe pali da se skidaš pred drugima? Da li je to neki adrenalin koji tebi uđe da izvineš u glavu ili šta? U glavu. U glavu, da. Pa znaš kako, nema ničeg lepšeg nego kad vidiš muškarca koji te užasno mnogo želja ne može da ti ima. I ti ga provociraš svojim pokretima i svojim igranjem. I on ludi, ali ne može ništa. E pa, ti si izabrala baš dobru emisiju zato što u proseku Ludu kuću gleda negde oko milion ljudi u celoj Srbiji. Odlično. Neko od tih milion ljudi bude, znači, 50% muškaraca, tako da će oni večeras svi da te požele. Šta fali ženama? Ti voliš i žene? Volim je sve. Jesi li probala nekad sa ženom? Jesam. Šta? Sve. Seks? Sve. I kako je? Odlično. Odlično. Pa ko tebe više u stvari želi, muškarci ili žene? Podjednako. Podjednako. A kaži ti lepo meni, juj, kuku, lele, voliš i muškarci i žene. A kaži ti meni, Neveno, kako to sad, znači, svih milion ljudi koji večeras gledaju Ludu kuću i muškarci i žene trebaju da tebe požele, jel tako? A ne mogu da te imaju, zato što si ti u njihovom televizoru. Pa tako nešto. A kako bi sad ti recimo njih namamila? Ajde uradi neki pokret ili nešto, uradi nešto da bi namamila pokret neki i da u stvari to znači vi me sad gledate, ali ne možete ništa da mi uradite, ali zato ja volim to da radim da vas malo onako zagrem. Ajde uradi nešto, samo ih pozovi. Prvo malo tako. Li? Da. Dobro. Koju kameru kvalitet. Tu? Da. Kamera zoomira. Kje si dobro? A? Aha. Meni je šljiva u grlu ili knedla, kako se to već kaže. Veštačko disanje još ne treba. Joj, pa čekaj, milion ljudi koji te gleda večeras ne mogu ništa da ti, onako, da te znaš pipnu, ali zato sam ovde ja i tu je obezbeđenje, vajti i like, tako da... Šta misliš, pošto emisiju verovatno gledaju i neke starije gospođe kojima je to degutantno što ti radiš, pa nije. Šta misliš o njima? O nije. Ljudima koji misle da je to što radiš degute, kako bi Francuzi rekli. Pa ja sam već jednom prilikom rekla dokle god vlada tipičan balkanizam ovde, to će tako i biti, tako će razmišljati i sve najgore. Ali u suštini te, ajde da kažem, starije gospođe, ja mislim da su one došle u onu fazu kada se već pitaju zašto nisam davala malo više. Tako da samo iz tog razloga mogu da pljuju po nama. Jel tako? Da, samo zato što su one želele, a nisu mogle ili... A šta bi poručila svim tim starijim gospođama koji sad recimo gledaju emisiju i kažu jaj fuj? Da odu do erotik shopa. Šta da kupe tamo? Pa vibrator. Da li ti imaš vibrator ili... Tri komade. Čekaj, koliko sam ja razumeo, znači ti se zadovoljavaš sa tri vibratora i 15 puta na dan dečko te zadovoljava. Ovo je fenomen. Ajte jedan aplauz.
Ali, dragi prijatelji, ukoliko ste se napalili i rekli ovo je vrh, nema dalje, ja ću vam reći pa ima dalje, nije ona jedina. Prijavila se još jedna devojka koja takođe voli da se skida, odnosno koja obožava da se skida pred TV kamerama i voli da radi svašta, verovatno zato što želi da bude poželjna, jel tako, kao i ti. Ne mogu više da izdržim, moram da je pozovem. Pozdravite, zove se kratko i jasno Nađa. Zašto mumlaš? Izvoli sedi. Za mene zlatna sredina. Za tebe zlatna sredina. Kako li ću ja, majko mila, da vodim ovu emisiju? I ti voliš da se skidaš ispred kamere? Mi moramo da kažemo da se ti to skidaš ispred kamere. Ti se već to skidaš ispred kamere, jel tako? Mi znamo, ti si meni poznata, posle ponoći na nekim televizijama ti radiš ono hotline kad se skidaš, jel tako? Jeste. Jel tako? Jeste. Pa znam ja da si mi ti poznata od nekud. Samo što ne smijem da ja to priznam zbog devojke da ja to gledam. U stvari, ja to kažem, poznata si mi od nekud. Ono što je interesantno, obožavam da se skidam, je večerašnja tema na koju vi pričate. I ti, znači, kad je tako ide tako uživo taj program, ti se skinješ na šicela, ti verovatno i tu masturbiraš, jel tako? Ti verovatno i diraš te tvoje balkanske sise. Pa kaži mi, da li ti to voliš da radiš? Obožavam. To me mnogo loži. Šta je ono što tebe loži kad recimo neko tebe zove, ti si znači direktno na TV-u i ti recimo uzimaš vibrator i guraš ga u seksualnu, u seksu, kako se kaže da budem kulturan, i guraš ga u seksualnu vaginu? Pa loži me više sam taj poziv i samo to neznanje s kim pričam. Znači, voliš sa neznancima? A da, obožavam neznance. Kako pričaš sa njima? Pa seksi pričam. Pa ajde malo. A, yes, baby, ti se sviđa ovo što radim. Opa, reci mi da li i ti to radiš? Apsolutno. Da li ti misliš za sebe da izgledaš bolje od Nađe? Ne. Svaka devojka ima svoje kvalitete, ne, podjednake smo. Ima muškaraca koji ne bi bili sa mnom, to jest bili sa mnom, da. A ima koji ne bi bili sa njom. Zašto recimo i ti kao Nađa ne radiš uživo programe da se skineš i recimo da te zovu ljudi da te hvale? Vidiš da si pogrešno informisan, pošto nas dve smo koleginice i radimo zajedno. Juuu, ajde jedan aplauz! Znači, Nađa je po tvom ukusu, pošto mene ne poznaješ. Sram ti bilo. Pa ne poznajem te po licu, poznajem te po grudima. Pa da, ja se izvinjam. Pa da, i ti, oj Bože. I ti se tako skidaš, i tebe to pali. Pa da. A šta je to što recimo tebe pali? Ona je rekla pali je zato što je taj drugi neznanac, a tebe? Pa isto ono što sam ti rekla malo pre. Isto ono malo pre. A kad ste preovalile da vam se u stvari sviđa to i da vas pali to da se skidate pred kamerama, da vas drugi gledaju? Je li od malena ili kako? Da, od malih nogu. Jeste, od malih nogu. Samo smo to potiskivali i sad kako smo porasle i kako smo se... Ja sam izvodila dečku u striptiz. Dečku? Da, i on me je snimao. Da, a da li ste nekad probali sa više dečkova da imate... U isto vreme, a da ja to redovno. To je ostala praksa. A da li vi imate možda momce? Da, on je uvek po strani. Ti imaš momka? Da, on je uvek sa strane. Sa strane. I kako tvoj momak recimo reaguje kad uključi TV i vidi tebe kako se skidaš, maziš svuda i pričaš, hotlanjeraš sa drugima, a on tebe gleda. Kako se on to tako, mislim? Pali se. On se pali na to? Da, pali se. A da li imaš ti dečka? Imam. I on se pali? Pali se. Na šta? Na sve. Ko i ja. Boga mi vruće ovde u studiju televizije Happy, ali mi imamo i treću gošću koja je takođe pristala da se prijavi ili tako da dođe, da ovo, da ono, ja više ne znam šta pričam.
O, Bože, pozdravite, ja ne znam, više gotov sam. Lukrecija se zove. Lukrecija, hvala što ste se prijavila 0900-022074. Izvoli ga, sedi. Lukrecijo, i ti si se prijavila na ovu temu Volim da se skidam, pa zašto ti voliš da se skidaš? Pa, slično kao i one, volim da me drugi gledaju, da me žele, a ne mogu da me imaju. Šta je potrebno da neko ima da bi tebe mogao da dobije? E sad, mnogo toga. Šta recimo? Pa, i stas, i glas, i sve. Mora da peva dok vodi ljubav? Malo. A da li ti pevaš kad vodiš ljubav? Retko, kad više, kad se tuširam. Ja uzdišem kad vodim ljubav. Ti uzdišeš, a ti vrištiš ili? Vrištam. Kako vrištiš, jako ili kako izgleda to vrištanje? Mnogo sam glasna. Pa ajde samo da čujem kako. Pa baš sam glasna. Pa ajde, nema veze, ajde slobodno, baš da vidim. Aj, nikad ne dahćemo da ne pričam nešto. Evo, ja se izvinjavam, zvoni mi mobilni telefon. Halo, mama, u emisiji sam. U emisiji sam, zovi me, zovi. Zoveću te kasnije, ajde, čao. Biću kulturan, hoću, ništa, ma super, ništa, ništa, kulturni smo svi. Ajde, čao, mama. Dobro. Da, juj, Bože. Ne, ne, promeni. Da, imam jedno pitanje za vas. Pošto se, mislim, za te... Što tako radiš ustima svo vreme? Šta? Pa napućavaš ih. Ne znam, možda navika. Navika? Ti često napućavaš usta? Ponekad. Tako, kad mi dođe. Aha, a ti ovaj... Ja to radim samo kad mi se neko ekstra sviđa. Pa ga provociram da mi... Provociraš? Voliš ti da provociraš? No, obožavam. A ti je voliš da provociraš? Obožavam. Ali vam se desilo nekad, pošto ste vi tako sa TV-a, jel tako, skidate se na TV-u, da recimo idete gradom i da vas neko prepozna, neki, jel tako, muškarac i da bude navalentan prema vama? Ja sam imala takvog iskustva, ne znam za nas. Meni redovno prepoznavaju, ali me samo gledaju i znaju da ne mogu da mi priđu. Samo mi dobacuju. Samo, znači, niko nema čuke da ti priđe? Da. Kaži ti meni, je li ti igraš na TV-u? Se skidaš na TV-u kao njih dve? Pa, ja se ne skidam na TV-u. Mislim, još sam nova, ima vremena, počet ću i ja. A koliko imaš godina? Ja, 18. 18 godina, ti si jako mlada i kaže mi šta je ono što devojku sa 18 godina u Srbiji tera recimo da se skida, odnosno da voli da se skida pred kamerama? Pa sad ne znam, mene volja i želja. Volja i želja. A da li recimo, dok znamo neko ko ima 18 godina također, znači voli da ide u školu, voli da čita knjige, da ide u muzeje, u pozorište, ti uopšte nisi iz te priče? Pa nisam, nemam ja ništa ni protiv škole, ni protiv knjiga, ali ja više volim da se skidam. To mi je zanimljivije. Da. Kaži mi, škola si li završila ili si je napustila? Nisam je napustila, završavam 4. godinu vanredno. Okej. Misliš da ćeš da završiš? Zašto ne bi? Kaži mi, da li ti profesora isto tako zavodiš, pa tako prolaziš, pa si tako došla do 4. godine ili je u pitanju nešto drugo? Imam profesorke. Imaš profesorke. Pa evo, njih dve kažu da njih pale i devojke. Odnosno, ti si rekla da tebe pale i devojke. Da li i tebe pale devojke? Da, naravno. Ko te više pali, devojke ili muškarci? Pa podjednako. Znači ti si... Okrenuta sam jednim i drugim. Jednim i drugom polu. To se zove onda bipopulacija, je li tako? Bipopulacija jeste, da. A ti? Pa ja volim i devojke i muškarci. Ne falim ništa ni jednima ni drugima. Sve ima svoje prednosti. Da. A sa kime je vama bolje kada spavate? Sa dečkom ili sa devojkom? Pa mene lično devojka može više da uzbudi, ali mi muškarac treba da bi ih završila. A da li vi uzbudite muškarca? Da li vam se nekada desilo da ste sa nekim muškarcem koji nije mogao da dobije erekciju? Ne. Ne daj Bože. To se nikako ne daš. Nikako? Ne. A kako biste reagovali kada biste bili recimo sa nekim ko vam se jako dopada i on vidi vas i zna čovjek, vi ste na televiziji, vi volite da se skidate, vi ste kraljice, vi ste, Bože me sačuva i sakloni, i dobije tremu i ne može da mu se digne. Kako bi reagovali on? Srećan put, doviđenja.
Znači, ukoliko se muškarac skine pred vama i ako mu odmah, znači, koplje nije podignuto, srećan put, doviđenje, što se tebe tiče. Upravo tako, pa to je seks je jedna od najbitnijih stvari u nekoj određenoj vezi, jel tako? A tebi? Pa, prvo bih možda pokušala da mu pomognem da njegovo koplje stoji kako treba. Šta bi prvo pokušala da mu... Da mu pomognem da njegovo koplje stoji kako treba. Sa čime? Sa mojim tajnim oruđem. Koje je tvoje tajno oruđe? Pa, to ne bih baš da... Govorim neko ostane ipak tajna, pošto je ipak to tajno oruđe. Pa, ako ne možeš da govoriš, možeš da pokažeš koje je tvoje tajno oruđe. To je... A ti? Ja, pa sem koliko mi se nešto baš ne sviđa, onda ćao, doviđenje. Ali ako ti se baš sviđa, može i da mu je spušten, ti ćeš ili... Ne, pa ako ne može da se na kraju digne, onda sve jedno doviđenje. Mislim, šta će mi neko... A je li vama, kao damama koje vole da se skidaju, koje su atraktivne, bitna i veličina kod muškarca ili je to nebitno? Evo, recimo ti. Pa, na šta, bitna je i veličina i tehnika. Laža žena koja kaže da nije bitna veličina. Meni nije, stvarno. Meni nije, ali ne lažem ozbiljno. Ne, meni je izuzetno bitna veličina i bitna mi je tehnika. Zašto ti misliš da je njoj bitna veličina? Da li možda zato što je ona perverznija od tebe ili... Ne, nego zato što nju pale potpuno drugačije stvari. Od mene, da. A ti? Pa nije mi toliko bitna veličina koliko tehnika. Znači može da bude i... Mali, ali da... Pa ne, baš previše mali. Do koliko centimetara? Pa sad. Milimetara. Milimetara? 30, 14, 15. Ma daj, u krici nemoj molim te. Šta da radiš s tim? Šta ćeš s tim da radiš? Pa sve. Sveno, nisam se još uvek susretala sa tolicnim primetima. Evo, pitali su te šta ćeš ti da radiš sa 13, 14 centimetara. Pa šta ti obično radiš sa 13, 14 centimetara? Nije mi se dešavalo da sretnem, tako da nemam toliko iskustva. Aha. Sećiš. E, kada probaš, vidjet ćeš da to nije to, devojčice. Verovatno. Vruće ovde u studiju, mi ćemo pogledati samo kratko EPP-ove, a onda vas očekuje ludnica EPP-ove.